Dobar dan svima, poštovani direktore Krstiću, poštovani predstavnici kompanije NIS, poštovani profesori, poštovani đaci. Meni je zaista drago uvijek kad sam u gimnaziji, pošto sam bivši đak i, hvala Bogu, stariji sin mi je završio uspješno ovu gimnaziju, upisao fakultet, mlađe još uvijek ovde. Mi iz lokalne samouprave zaista težimo da obrazujemo našu decu na najbolji mogući način. Izdvajamo dosta novca, ali nas još više raduje svaki vid međunarodne saradnje. Gimnazija je lider u međunarodnoj saradnji i naravno da mi podržavamo tu saradnju i ovaj iskorak u saradnji sa kompanijom NIS, jednom od najboljih kompanija u Srbiji, je svakako novi izazov za sve nas. Pre svega za školu, ali ja sam siguran da vi tek treba da otvorite svoje umove i da vidite kolika je to perspektiva za vas. Kao što ovaj moto kaže energija znanja, iskoristite to, danas vam je ceo svet na dlanu. Proučite kako možete da dobijete podršku kompanije NIS za školovanje u Rusiji. Ja sam već razgovarao sa predstavnicima kompanije. Mi smo, čini mi se, ovde malo više okrenuti prema Nišu, Beogradu ili neki naši učenici idu čak i na zapad, a malo manje ka izuzetno velikim mogućnostima školovanja u Rusiji. Drago mi je što se obnavlja učenje ili napreduje učenje ruskog jezika i što reče i braca Krstić, ja se zaista nadam da će neki od vas iskoristiti tu priliku i biti deo jedne od najuspešnijih kompanija u Srbiji, a mi ćemo sigurno nastaviti saradnju koja je danas uspostavljena. Neka vam je svima sa srećom. Hvala.